Gledaj, šta je? Gledaj, lepota, što kažeš, brate, gledaj. Kraj smo. Ej, vidi, već. Olaj neki gospodin. Mi nemamo ništa, brate, tamo. Imali smo to pitu što kaže Dušan, onda su mogli i trka Magarića i ništa više, brate, tamo. Imamo rastovnicu, što ne napravimo plaže gore. Nema ko da napravimo, i brate. Nema. Da se lepo ispusti pa da se nasipe pesak, pa da se napuni. Da se ispusti pa da se nasipe pesak. Pa treba se prvo očisti pa da se nasipe pesak, kurac. Mulj da se očisti, kurac, oni pa neće to, ništa. Pa to, tek onda pesak da mu nasipeš. Žabe onda mu svake godine se udavi po neko. Žabe da mu nasipe pesak, brate, dole mulj. Ne, da ga sve, da ispustiš vodu, očistiš, pesak nasipeš, sve lepo središ. Pustiš i pustiš kvalitetnu ribu. Naplaćuješ pecanje. Evo tu. Pa, šta su bili gore? 0.33. A... Koji su joj, naši neki dobar? Naši, da. A? Ne znam. Nišlija, ko su oni? Možda su i nišlija. Ne vem, da su nišlija 0.33. Vranjanci. Ili Vranjanci, vranjanci. Da nosi, nosi kao mi 0.33, ovo su mogli skopčini. Ne znam da imamo skopčini. Imao. Uopće, nije zbog. Jeste, ovdje smo došli, evo ga dalo. Da, ne. A dobar šoper. Dobar, dobro. Bez greške se da se zezi. Dobar šoper. Pa šta je 10 bića po tuđim većima? Ništa.